Pobjeda sebe je pobjeda svih mojih strahova. Onog trenutka kad sam osvijestio da nisam ja taj, nisam dostojan da bi se bojao bilo čega. Nisam dostojan da bi pobjeđivao bilo šta. Nisam dostojan da bi kvario sve ovo danas zbog nečega što se nekom drugom dešava, što se nekom drugom dešavalo, a što ja mogu da reprodukujem svoj život. Tog trenutka kad sam to osvijestio, ja sam pobedio. I pobjeda sebe je u stvari pobjeda na svim mojim strahovima, a bilo ih je previše u životu. Bojao sam se od bolesti, smrti, bojao sam se nemaštine, bojao sam se nepripadnosti, bojao sam se svega. Nekako sam sve to uspio da smanjujem, da dovedem do toga da se ne bojim ničega i da je pobjeda sebe, pobjeda svih mojih strahova. Sedim, danima pijem, sa sobom, sobom i sobom bitke bijem. Njih su trojica, a ja sam, ranjen, padam. Iznad sebe vidim likove ljute, zar ćeš samog sebe ubiti, zar i ti, brute? Zaslužio nisam od sebe pomilovanje, da me bar bilo za sebe više, a za druge manje. Krvav sam, uplakan, sebi i svojima jadan. Neće trebati još mnogo da postanem hladan. I gle, moj Bog mi neku snagu sad kroz telo pusti. Sam sam protiv trojce sebe, on mač mi pored ruke spusti. I setih se kako sam nekad dobro znao boriti se za sebe. Pobede je nizao, stegnem mač, posečem tom sebi, sebi i sebi poludele glave. Sperem sa sebe krv, umijem se vodom. Ovu pobedu ostavljam drugima da slave. Taj mač, dar od Boga, vratim u korijece. I ovaj put sam uspeo. Pobedio sebe. Ponovo rumeno mi je lice. Nikad nisam osjetio u pravom smislu reći šta je to otac. Kad sam bio mali, onda je meni trebalo dosta snage, energije da shvatim, nadoknadim, da poravnam sve svoje osjećaje i da postanem otac u pravom smislu reći. Mislim da sam uspio. Jako je to na mnogo kilometara i ako je to u drugoj zemlji, sa drugim mentalitetom, sa drugim osjećajem, mogu mirno da zaspim i da kažem da sam uspio da budem otac u pravom smislu reči. Tata, nekad baš poželim da si negde tu. I znam, nećeš više doći. Kažu da si na nebu. I želim da bar sada vidiš sin tvoj ko je. Kad nisi dok ovde si bio, praštam. To važno više nije. Ako je kriva bolest, trebalo je to da ličiš. Da odeš, izgubiš me. Morao si da sprečiš. O mrtvima sve najbolje.
pa nek bude tako. Detinjstvo sa tobom, život bez tebe. Nikad rekao ti nisam. Nije mi bilo lako. Plakao sam dok negde ovde si bio. Plakao sam i kad si gore odlazio. Al prva me suza mnogo više boli. Nikad znao nisam. Jel me otac zaista voli? I rekao si da kad porastem shvatit ću. Sad veliki sam. Al da razumem, uspeo nisam i neću. Šta je to bilo jače od duše tvoje? Da nisi bio uz mene, čak ni za rođendane moje. I lep sam kao ti, da znaš ako ne vidiš. I uspeo sam što nisi ti. Treba da mi zavidiš. Što dve zemlje, što mrze se zbog rata. Uspeo sam da budem ono što ti nisi. Moje deci, tata. Najslabiji sam na one koji me čine najjačim. Najslabiji sam na svoju porodicu, na svoju decu. I to je jedino što može da me slomi. To je jedino što može da me zaboli. To je jedino što može da me izbaci iz nekog mog koloseka. I moja najveća snaga u nekom trenutku može da postane moja najveća slabost. Ne znam zašto ginu deca kad još nisu svet pogledala. Ne znam zašto trava je rat i ljude opseda mržnju. Ne znam i nikad neću znati kako je mogao da me ostavi. Za jedne reči ode, ode daleko u nepovrat. Ali ipak nešto znam. Znam da volim i da sanjarim, znam da plačem i da ne lažem. Još nešto znam, ali bolje da ne znam. Niko na svetu, ne postoji glupana na svetu koliko se ima puta ispo glupan. Ali svi ti moji glupani su me napravili da budem ovako pošten i dobar, tupan. I ponosan sam što sam ispo glupan. I sve moje gluposti su odraz moje iskrenosti, moje čistote. I ne bi ja tu ništa menio. Nek sam još hiljadu puta glupan, ja sam ovaj glup, glupan, najtupiji, najglupiji, ali svoji. Znam, dve gluposti najveće uvek ponovim. Prva kad čuda očekujem, druga kad ubedim sebe da čudo volim. I baš sam glup kad se nekome poverim,
otkrijem tajne svoje. Čim izgovorim, shvatim grešku da više nema te tajne moje. Kako samo u društvu glup ispadnem, kad sa glupim društvom sednem. Kako me svi pogledaju preko, na svako ne što sam im rekao. Glup sam kad kažem da sam iz provincije. Glup sam što dajem, što nisam kod druge cicije. I brzo shvatim da glupo sam obučen, što tugu lečim osmehom, a ne pognute glave u tuča. Glup sam što ponekad ženu vodim u kafan, što hvalim se vrlinama, a tražim pomoć od drugih za svaku svoju manu. I što nisam kod drugih, stvarno sam tupan. Priznaj, pošten, pun ljubavi čovjek sa nadimkom glupan. Zamisliš neku napravu. Očima zamisli te naprave boje. Zamisli da ta sprava ima srce tvoje. Rukama joj izvajaju uglove obline. Nazovi je imenom svojim. Možda i imenom tvoje lepše ili jače polovine. Ispričaj tom stvorenju sve svoje strahove, tajne, ideje. Svaki put ga zamisli na drugom mestu. Objasni mu uvek jasno gde je. Zamisli kako sa tobom peva omiljene pesme tvoje. S tobom plače. Tvojim rukama grli oboje. Kreiraj tom biću lik koji stalno osmeh ima. Zamisli tu lepotu u najlepšim haljinama ili odelima. Oseti uz to svoje najveću ljubav koju si ikad osetio. Pričati najlepše bajke, pesme, šale kojih si se podsjetio. Kad god si sam, budi sa tom dušom što je sam stvori. Nikad da postoji drugima ne govori. Ako ikad za tog tebe neko sazna, izgubit ćeš sebe, svoje srce, tajne. Za izdaju sledi kazna. Na sreću nije bilo ozbiljnijih povreda, ali definitivno je na pravi način iznala tu pesmu i na pravi način nam pokazala šta sledi za izdaju. Čega li se noćima plašiš kad znaš da karte meša samo Bog? Sve i da si lopov, čak i da se zamonašiš, ne možeš pobeći od sudnjeg dana tog. Što ne živiš, već da mreš ti čekaš, kad život na poklon podari ti Bog. Možda jutrom ne osvaneš, možda sto tu dočekaš. To nikad nećeš znati do trenutka tog. Zašto toliko brineš? Svaka briga jednog dana biće smešna. Sve grehove da okaješ, prokletstvo sa sebe skineš za minut. Duša biće ti opet manje ili više grešna. Ej, ti sa sedama u bradi.
Bog ti dade pravo da budeš ti čovek. Zato to i budi. Sebi dane ne kradi i živi. Živi svaki dan. Živi kao da je dovek. Nula nije ni minus ni plus. Nula je nula zato što nema srce, nema puls. I najgore biti nula. Nula je za mene baš svako nula. Ja ne prihvatam nulu i šta god drugo je bolje od nula. Jedino teže od toga da sam stvoriš od nule jeste da obuješ očeve stare cokule. Da njegov tron shvatiš kao početak, kao svoju nulu. Na njegov dvorac dodaš svoju kulu. Nula je ništa. Ona se ne gubi, ali sa mnogo nula lako se poludi. Gubi se glava, obraz, prezime, pa i ime. Ako dodaš na puno nula još nulu koju uspeo si, sin. Kad rođenjem dobiješ sve, neko tvoj sve svoje ti da. Ne boli ništa ni kad se proda. Za noć, pročerda. A kad dobiješ poklon, a shvatiš da još uvek nije tvoj, uzmeš tog poklona mustru, napraviš isti, još lepši, svoj. E onda si veliki. Svoje nove cipele i odela oblači. Bravo, sin. Prinčevi retko postanu od kraljeva jači. Ljubav se živi. Ljubav u stvari nema neko pravo značaj. To je možda jedina reč u stvari koju ja ne bi stavio u vujakliju i nikad ne bi napisao pravo značenje te reči. Svako treba to da doživi i da na svoj način definiše kako se to osjeća. Pregni naše ništa da nas odvede do kraja. Zadnje atome našeg ničega u špediter stavi. Sećaš se početka? Obećanog beskraja. Zar je ovo to? Zar se tek posle kraja beskraj javi?
Molim te, amove stavi na naše sve moguće. Posle svega, nestalo je i moguće. Kako smo leteli. Kao da čovjek stvarno ima krila. Samo tvoj bio. Jedina moja bila. Molim te, natovari na leđa sve naše tovare. Dozvoli svima da nam po prošlosti rovare. Možda neko uspe nešto lepo da iskopa. Pre ljubavi nam nestajanja. Ja smatram da niko u nama ne može da probudi nešto što mi nemamo u sebi. Tako da sve vrline i sve mane su u nama. Ne opravdavam niko ko kaže da neko ili nešto u njemu probudi nešto drugačije, loše, pogano. Ja smatram da ništa i niko u nama ne može da probudi ako mi to u sebi nemamo. Suprotnosti se privuku, ali ne šetaju pod ruku. Vremenom svakom počne da smeta. Sve što voliš, njemu druga strana sveta. U početku je zanimljivo kad neko smeje što nisi nikad smeo. Hrana, piće, muzika koju nisi voleo ni razumeo. Diviš se kako neko može sa svakim, zna sa svima. Problem počinje kad shvatiš da dušu tvoju u svoju pretvara, da ti je uzima. E, tad se trgneš. Uplašiš. Počneš da se braniš. Ponovo sam ležeš. Knjige čitaš. Zorom raniš. U toj borbi da sebe sebi vratiš, prestaneš to drugačije da voliš, pratiš. Sve prividno sada jasno vidiš. Zavoli onog kome se pre prve reči svidiš. Dek ono što je u duši bude oboma istom, samo to je važno. Srce nikad, razum čest, prisvaja za sebe pogrešno, nevažno. Ne znam, meni je najbitnije u životu biti čovek, ali čovek u pravom smislu reči. I imao sam sreće da dosta ljudi u mom okruženju zaista mogu da nazovem ljudima i čovekom u pravom smislu reči. I zaista sam bogat i ponosan i ispunjen jer oko sebe imam dosta ljudi.
Hteli smo sve. Dobili sve. Ostalo ništa. Niko se ne menja, svi sa godinama drugačiji. Nismo isto starili. Različite konje za sebe timarili. Imali smo sve. Sve imali, jedno ne izgubili. Iste reči različito čuli. Nismo brojali isto. Prljavo zameni čisto. Mogli smo imati nas. Imali smo nas. Nema nas. Krenuli pa stali. Jedno drugo saplitali, dok oboje nismo pali. Imaćemo do kraja sve. Sve imaće nas. Bez nas. Moglo je, ali vidiš da moglo nije. Praštaj dok ti ne oprostim. Moralo je drugačije. Tuga. Tuga je blagostanje. Tuga je nešto što se isplače, što se istuguje. Tuga je sastavni deo sreće. Kad znaš šta je tuga, onda znaš i šta je sreća. I to je snaga. I svako treba da doživi neku tugu da bi spoznao šta je zapravo sreće. Podmiti me da te noćas pustim da odeš bez kazne. Plati mi dnevnice što nevin sam kraj tebe robijao. Falsifikuj mi potpis, napiši datume za dane laži, moje dnevnike prazne. Pobacaj kutije lekova kojima sam sebe zbog takvih dana ubijao. Rasplači se, klekni, za oprost moli. Podsjeti me kako sam na kolenima izgledao. Izvinjavaj se bez razloga, odglumi kako se voli. Hajde, ispričaj sve tajne. I onako sad već zastarevaju. Ja ih nemam. Istine moje o tvojim istinama snevaju. I da, moraš još jednu za mene da otpevaš. Kad tu pesmu čujem, kvit smo. Odlazi. Ajde, požuri. Ni minut nemoj da oklevaš. Imaj sa drugim sve što mi nismo. Svako ima svoj način izražavanja. Neko se izražava rečima, neko se izražava četkicom, neko se izražava suzama. Reči su moje oružje i reči su moja snaga i reči služe meni da ostavim da ostane. I jedini cilj je da te moje reči neko bar zapamti, neko razume, neko proživi i doživi. Zato su nastale sve ove pesme i mislim da u tome uspeva.
prepolovi dušu, pa polovinu na četvrtine. I onako ničemu ne služi kad više ne može o tebi da brine. Odseci komad srca i to one iz sredine. Kad nema za koga da lupa, nek stane, nek ugine. Ruku mi u kreč stavi jer tvoju nikad više držati neće. Zamoli nekog stranca da i tebi i meni upali sveće. Preklinji jutro da ne svane, sunce da ne grane, pokvari sat i on nek stane. Nek crne noći za mene poslednje nam dane. Zakaži nam sastanak negde na nebu gore. Zvezde naše nek brzo padnu, nek iskore. Moramo da nastavimo tamo gde stali smo. Ovde ništa naše nek ne ostane, kad nas izgubili mi smo. Zastave su na pola koplja u našem domu. Groblje uspomena po podu, sećanja u lomu. Odajemo počast nama, tom papiru gde nas još jedino ima, dok naša himna je na radiju, sedeći salutiramo po ćošku. Počasne plotune smo davno ispucali. Oprošteni govor da čitamo, sigurno bismo mucali, činove jedno drugom skinuli, pištolje rasklopili, naše ordenje, prstenje, stopili. E, moj bivši general, prodao si čast nemoralu. E, moja kapetanice, major, nećeš postati varalice. A sad, našoj ljubavi, posmrtni marš. Obucimo nove uniforme svakom šivene po meri. Izdali smo sebe. Zakletve pogazili. Mi smo kukavice, bračni dezerteri. Za mene postoje dve vrste umetnika. Postoje umetnici kreativci, stvaraoci i umetnici interpretatori. Jedni i drugi su podjednako bitni u umetnosti i to je jedna neraskidiva veza i to je u stvari fuzija pravih umetničkih vrednosti, jer jedni bez drugih ne bi mogli da funkcionišu. Tako da podjednako su mi bitni i ovi koji stvaraju i ovi koji ta dela na pravi način interpretiraju. Nisam ti osmeh danima video. Bore smelice, već ti nestaju sa lica. Jesam li neku tvoju suzu prevideo? Sad vidim, sklonila si naše slike sa polica. Ćutiš.
ćutanjem ubijaš naš mir. Tom samrtnom tišinom, tim svojim mirom unosiš u naš mir nemir. Tišinom postavljaš mi pitanja. Ćutanjem ti dajem odgovore lažne. A vidi, znam. I reči i ove naše suze više nisu važne. Gledaš u mene, a ne uspevam da pogled ti uhvatim. Više se i ne trudiš da, kako se osjećaš, shvatim. Nekako, kao da čekaš da izgovorim neku reč čarobnu, da te spasim, prekinem tu tišinu kroplju. Ali sve je već sa nama pogrešno. Nema naših šala, više ništa nije smešno. I zato nek zvižduk neki odsvira naš kraj. Bar s Bogom mi reci i ovog puta u kraju istraj. Dovoljna je jedna reč koja će kod nekog da samo naježi ovu jednu dlaku na ruci, i ja sam već uspeo. I to je moja misija i ne sumnjam da će tako biti. A i da ne bude, nebitno. Ja se naježim na svoju pesmu. Stanem pred Boga, tužan i sam, pričam o nama, samo dobro što znam. A svaku tu laž suza mi krije, istina je Bože, nas bilo i nije. I sad, kad istinu ja znam, lako je biti tužan i sam, u kafani čekati jutra. Čuvati srce za nekog sutra. S tobom sam samo godine gubio, što nisam bar druge ljubio. Da znam kako se ljubav daje, koliko pravi život traje. Da vidim kako je kad neko voli, kako prava ljubav zaboli. Da nekom kažem ja volim te, a tebi nestani, molim te. I znaj, sve lažno nestaje, lažna ljubav prestaje. Lažni život da živiš, prestani, nema nas, nestani. S tobom sam samo godine gubio, što nisam bar druge ljubio. Da znam kako se ljubav daje, kako pravi život traje. Da vidim kako je kad neko voli, kako prava ljubav zaboli. Da nekom kažem ja volim te, a tebi nestani, molim te. Izvorno za glumce je poezija, znači svi oni polažu na prijemnim ispitima
poeziju, znači govorenje poezije, čitanje poezije. I mislim da su to ljudi pomalo zaboravili. A oni su prepoznali to kao svoju neku iskonsku snagu i kao svoje neko prirodno stanje da govore tu poeziju. Jednostavno mislim da, da svakom glumcu pripada da govori poeziju. I svakom glumcu pripada ta rima. I svakom glumcu je prirodno da, da govori ne samo moje pesme, nego pesme uopšte svih pesnika poznatih. Nešto ono što mu leži, što osjeća u duši, što osjeća u srcu. To je način njihovog izražavanja. Moj dečače, nisi ni svestan koliko si drugačiji. Rođen da budeš svoj, a da se osjećaš svačiji. Geni su ti takvi, takav ti je kod. Plovi plavi dečače, imaš pod sobom najbolji brod. Glup si samo kad pomisliš da si glup. Te pametne okice, moje duše kalo. Zapamti šta ti kažem, što pre shvati. Veruj u sebe, jer niko ne može da te prati. Baci tu loptu lepota na jače, neka leti, nemoj po zemlji da skače. Nabaci osmeh, namesti ono svoju frizuru. Otpevaš jednu, veruj, možeš da biraš curu. Tako sam srećan, tako se tobom ponosim. Moj mali dečače, u srcu te uvek nosim. I ne brinem ja više za mog malog Dasu. Samo voli. Voleće te. Ucrtaj svoju trasu. Srećan u svojoj nesreći. To je mnogo lepo. I ne bih ja tu ništa menjao. Ne bi sve ove pesme i svi ovi stihovi bili ovakvi da nema te neke sreće koju sam ja definisao na svoj način. Najbitnije je zaspati srećan, probuditi se srećan. Onog trenutka kad to nisi, mislim da je vreme da se u životu nešto radikalno menja. Tako sam uvijek radio, tako sam uvijek se osjećao i uvijek bi tako radio.
Lep je dan bio. Nekako sam osatio da sam svoj da mogu. Lako se dva. Ja divim se na ruku. Lep je život. Nekako sam naučio da u njemu vladam. Svi očekuju propast, ja se ne dođi nadam. Lep je o san. Svi da se sad probudim. Neću sećati, neću vićati. Šta bi bile svi sada susuti. Lep je o stih. Da umim se, to treba da glasam. Ili tih. Ajde lakše ti se beri. Nosta mene u lepotu speri. Lutka je napisana upravo za sve devojke i žene koje su nekad možda u životu poželele da se vrate u tu bezbrižnost, u taj deo života koji je onakav kakav zaslužuje da bude za jednu devojku, ženu. Jesi li porasla? Da li bi opet isto? Je li i dalje u tebi ono dete čisto? Da li osmeh si sačuvala ili ima u njemu sete? Znaš li kad si odrasla, prestala biti dete? Ima li igre i dalje u tvojoj duši? Ili sa godinama lepo nestaje. Nešto te pred san guši. Gde ti je ona tvoja lutka? Ima li na njoj prašine? Ima li onog ringišpila da te opet u visine vine? Rasteš li ti sa dušom što raste pored tebe? Poželiš li nekada nađeš onu staru sebe? Trudiš li se da se setiš bar koja je to nedelja bila? Kad si poželala da odrasteš, kad si požurila ka snu, koji si još kao dete snila? Pa ja ne čitam tuđu poeziju isključivo iz straha da ne bi kopirao nekog, da ne bi uzimao nečije misli i nečije rime. Hoću da te volim. Tebe koju nikada niko neće upoznati. Tebe na čiju lepotu niko ne ostane ravnodušan. Tako tajanstvenu, grešnu, a ispravnu za druge, za život.
Hoću da uživam u privilegiji da vidim tvoje suze. Da osetim tvoju toplinu samo za nas, izabrane, da se ponosim svakom tvojom reči. Da me nauči šta je mera. Hoću da se ljutim na tebe, ali ne umem. Kako je dobro kad znam da naš kraj ima samo jedan scenarijo i da uz tebe druga polovina života bezbrižnija je od detinjstva. Hoću da ostarim pored tebe. A ti neka te zauvek uz mene, kao sad, mlada. Duša je jedna izabrala nas. Ona zna da ćemo joj dati najbolje. Obećavam. Hoću. Odluči da možeš. Daj ruku. Ja želim da pesma bude trenutak. Ja ne želim da filujem ništa, ne želim sugestije, ne želim, znači kao intuicija. Intuicija je u prvi 10 sekundi. Nakon toga ti nemaš više ništa. Sve ostalo je osjećaj neke informacije, znači produkcija informacija koje si dobio nečem. Jedina prava intuicija, ona iskonka je o nešto u 10 sekundi. Ako stvarno voliš, imaš pravo svako da čekaš da ljubav ti neko vrati. Al voleti svako mi nije baš lako. U svako srce ljubav ne može stati. Ako stvarno voliš, ti prava tad imaš da misliš da vidiš u svakom taj žar. Al veruj samo, tada san ti snivaš. Za ljubav ti nema svako kao ti dar. Ako stvarno voliš, ti voli zbog sebe. Ne vrati ti ljubav uvek kome daš. Al znaj da neko isto voli tebe. Možda i više, a da ti to ne znaš. Ako stvarno voliš, to zapamti sada, jer jednoga dana nestaće plan taj. Ako ikad sumnjaš i gasi se nada, ti se seti. Opet voli. Samo voli i ne pitaj. Pa ja živim trenutak. Trenutak je nešto što mene održava u životu. I živim za svaki sledeći trenutak, živim za ovaj sad trenutak. I nema sutra, nema juče. Jednom sam rekao da onog trenutka kad spoznam da je sutra postalo juče, super, srećan sam jer sam živ. I to je moj život, to su moje reči. To je moj pokretač. Spavaj mirno.
nemir te budno čeka. Tvoj dlan ispod obraza nek ti šapne na uvo sve ono što ne stignem ili ne umem da ti kažem. Tvoje trepavice i pognute jednako su lepe kao i kada prave hlad tvoje zenici. Tvoje disanje je podjednako dostojanstveno kao i tvoje reči. I spavaj mirno. Mir će te budno dočekati. Nek tvoji pramenovi razbacani po jastuku budu predajnici ove ljubavi koju noćas emituje. Tvoj pazuh te podignute ruke nek noćas bude bunar mojih želja. Ti zgrčeni prsti na stopalu nek budu simbol naše pobede. I spavaj mirno. Ja ću te budno dočekati. Prstom opipati onaj tvoj osmeh, vrelim rukama zalediti tvoje telo. Pomerit ću zavesu, pustiti sunce da ti nacrta senku i reći što juče. Volim te. Rima. Nisam mogao ni zamisliti da napišem pesmu bez rime. I život bez života nije život, ljubav bez žene nije ljubav. Gitara bez žica ostaje samo drvo. I to su... Umeće je smestiti sve u rimu. Lako je pisati svoje misli, lako je izbaciti sve to iz sebe i staviti u neku... u neke reči, neke rečenice, u neku prozu, neke slike. Ali... meni je moć sve to uklopiti u neku rimu koja je izvorna poezija, izvorna forma poezije. U pravom smislu reči, poezija je rima, po meni. Naslonio sam svoje misli na tvoje rame. Udobno je, mirno, žmurim, gledamo na naše komedije, drame. Čujem kako ti srce lupa, ubrzava. Da, i dalje voli kada smo skupa. Prebacila si koleno preko mog stomaka. Tu mu je mesto, štaka, tu se ne boji ni snova ni mraka. Dišeš. Uspevam samo uzdahe da čujem. Zbog tih uzdaha duboko uzdahujem. Bojim se da ćeš nešto reći. Tvoja reč ko moja pesma vredi. Od svih te branio. Dozvolio sebi da te povredi. Čekam reč, ali tišina. Dišeš, srce lupa, dobro je. Još nade ima. Zubima škripiš, u duši ima besa. U snu ti neko kopa po mislima, srce pretresa. Otvaraš oči, vidim osmeh, laknulo mi je. Kažeš da su pri pretresu srca našli naše slike, nas. Da u zapisniku piše, našli pa zašli. Zaista nemam uzore. Jedini koga sam voleo i onako iskreno i koji je za mene bio veličina je Đorđe Balašević.
i on je otišao i njemu sam posvetio jednu svoju pesmu, ali ja nemam uzore u bilo čemu. Ravno sam izgubio autoritete, strahopoštovanje, lažne autoritete, stvari lažne autoritete, ne autoritete. I jednostavno za mene postoje ljudi i ostali. Ja jednostavno za sebe biram ljude. Ne traži mi dušu. Lani sam ti je dao. Ne traži mi srce, već tvoje samo. Ne očekuj reč koju nisam znao. Ne traži mi prošlost. Ostala je tamo. Ne mrzi me nekad, kad me uvek voliš. Ne mogu ti baš ubrati ispod snega cvet. Ne krivi me. Ne kinji me. Nemoj da me boliš, jer dajem ti sebe i ceo svoj svet. Ne traži mi sedu u mojoj gustoj kosi. Ne traži da nisam onaj tvoj ja. Ne diraj mi vetar što mi život nosi, jer sam samo tvoj, a ti moja, ta. Ne očekuj čuda, dadoh ti ih davno. Nemoj naše dane da bacaš u mrak. Stisni me za ruku, povedi me ravno, čuvaj naše sveto, našu decu, naš brak. Treba pratiti vreme u kojem se živi, treba pratiti trendove u kojima se živi i mislim da smo svi mi zajedno uspeli u tome da na ovaj način poeziju dovezemo i dovedemo do ljudi, jer drugačije ne bi ovo bilo ovako sve kako ispalo i ne bi se ove pesme se znale i čitale, čule da nije bilo ovog koncepta. Pospremi one naše uspomene, nađi ono naše, sebe, mene. Pometlaj prašinu s našeg oltara, igramo se i dalje, niko ne vara. Usisaj mrvice otpale s našeg hleba, poređaj suvenire, postavi gde šta treba. Ispoliraj ono naše što najviše vredi. Ram u kome ćemo biti zajedno. Sedi. Oriba iz poda sve svoje suze, sve moje želje s plafona pokupi. Operi grehove ako ih ima, nove jastuke nam kupi. Jedino ostavi ružna meni. Reci da voliš me i zanemi. A kad sve spereš, kad sve zablista, ostaću isti. Ostani ista. Zbirka pesama je
i prva i druga su nastajale onako kako su nastajale i prva zbirka je nekako moj start i moj početak i moje otvaranje ka poeziji, a druga zbirka je puno zrelija, gde sam pobedio sebe, kao što se zove pobeda sebe, i svih 60 pesama su zaista onako pune, prave i kompletne. Mnogo zrelije u odnosu na prvu zbirku. Osjećam neke preskoke u srcu. Preskakao sam godine, preskakao preko rupa, a skakao u posebnost života. Osjećam neku nepravilnost u otkucajima. Pravila sam postavljao i kršio. Pravilno hodam, pogled ne spuštam za sada. Osjećam neku bol u grudima. Bolele su me moje bolele i tuđe boli. Od rana sam pravio uspomene. Pamtim još. Osjećam neku vrelinu pod rebrima. Uvek sam tražio vrele i danas se svesno pečem kad hoću nove ožiljke za sećanje. Shvatam da je moje srce baš tako. Kuca slobodnim stilom, ali ne izdaje. Nisam ni ja izdao njega. Ni druge. Još nije vreme. Ostajem. Smatram da glumci koje ljudi percipiraju kao komičare mogu da, ako su pravi glumci, da će to izneti na najbolji način, najteže i najcrnije pesme, kao što će i drama glumci na najbolji mogući način izvesti neke lagane, šaljive pesme. Potraži me. Pozovi s neba ako odeš pre mene. Pola si veka uz mene bila. Ja neću znati ni minut bez tebe. Nemoj u novi život da kreneš. Zamoli još na kapiji da me dovedu. Kažu da džabe je raj jednoj bezgrešnoj babi, kad u sebe nema pomalo grešnog dedu. Ako ipak Bog odluči da ja odem prvi, pa me odnese vragu, kapiju neću preći. Čekaću da te prenesem. Ko onda na našem kućnom pragu. Jer ti i ja smo ovde prošli i pakao i raj. Isto nam je.
početak biraj. Briga nas kakav je kraj. A možda ipak nedeljne jedne noći, kad pospremimo veliki trpezarijski sto, ispratimo decu, unuke, na mom ramenu zauzmeš svoje mesto i zažmurimo. Usnimo u krevetu našem poslednji put i probudimo se opet mladi, lepi, da ponovo krenemo na naš put. Još jednom hvala svim glumcima koji su govorili moju poeziju, koji su prepoznali moje reči, moje rime, moje stihove. Ne znam, verovatno su se sve energije potrudile da to za veoma kratko vreme izgleda ovako kako izgleda danas. Star sam, izdaje me telo, misli beže, bolest me slama, za krevet veže, snagu mi daješ ti, tvoja vena puna ruka, osmeh mi na lice vrate naš unuk i unuka. Ostalo mi je vremena malo, a priznao bih mnogo toga. Plašim se ispovesti. Tad zaista kraj je grešnog života moga. Kašika mi hladna, voda ima ukus metala. Mrak je, čekam signale Božjih svetala. A koliko je snage u meni bilo, seti se mog mladog lika, koraka, pesme, kako se sve orilo, a sad nemam snage ni za molitve stih. Tužan sam sebi, star, nemoćan, tih. I da, borili smo se uvek, ali ovaj put se za mene ne bori. Nema vremena za leka, nek mlađe spasavaju doktori. Što pre odem, dostojanstvenije ću otići. Smrt je za hrabre, od nje beže slabići. Evo ga. Čujem tišinu. Uzdesi su sve ređi. Dobro je. Srce preskače. Sve bleđi sam i bleđi. Kraj. Ne vidim vam suze. Straha nema. Ostanite u miru. Kraj igrice. Idemo dalje. Savetem vam od sada šaljem po nekom kuriru. Pa nakon pobede sebe moraš da pobediš i druge. Možda će treća zbirka pobeda drugih biti. Ovog trenutka kad pobedimo druge, a već smo pobedili sebe, onda smo zaista u pravom smislu reči pobednici.